Poraz u sportu najlakše je preboleti pobedama. Košarkašima Pirota malo je nedostajalo da pobede lidera prvenstva Kolubaru iz Lazarevca. Taj meč već su stavili ad acta i spremno dočekuju duel sa Planom, poslednje plasiranom ekipom u ligi. Košarkaški klub Pirot je apsolutni favorit za pobedu u ovom susretu. Mi smo, kao što ste rekli, već zaboravili tu utakmicu, do ponedeljka smo tugovali, analizirali, videli gde smo mogli da pobedimo, videli gde smo izgubili. Nažalost, bodovi su otišli za Lazarevac i to je sad gotovo, takva je košarka, sledeće kolo dolazi, mi moramo da se okrenemo sledećem protivniku Velike Plane. Velika Plana je poslednja na tabeli, to svi naši gledalci znaju, da su bez pobede, to nas najviše i plaši, zato što ovo je nezgodna liga i svakog može da pobedi u nekom trenutku. Sigurno smo veliki favoriti, ali moramo to da pokažemo na terenu. Imamo pun sastav, da kažem, što je najbitnije u ovom trenutku, i Dimitrije Đorđević se vratio. Trebamo da odgovorimo na njihova preuzimanja, na njihovu brzu igru. Mi smo agilna ekipa koja može da odgovori trčanjem i njihova preuzimanja, tako da mislim da neće biti problem. Stanko Ilić je bio sjajan u duelu sa Kolubarom. Ističe da jeste fraza, ali da je najteže dobiti utakmicu kojima ste unapred uknjižili bodove. Možda su to najteže utakmice za igranje kad mislite da je lako dobijena unapred utakmica. Iako oni nemaju ni jedan poraz, igraju kući, nezgodni su svakako, ne treba se opuštati, treba igrati 40 minuta agresivno, isto kao i protiv Kolubare. Nema veze što je kvalitet slabiji i to će nas dovesti do pobede, tako da očekujem pozitivan ishod. Protiv Kolubare si pokazao sav svoj raskošni talenat, očekujemo od tebe takve igre i dalje. Hvala, nadam se. Za sad sam u kontinuitetu, prije mi ekipa, iskreno sad Sanel kad je došao, dosta nas razigrava i to nam znači, tako da konačno smo kompletirani od početka sezone i mislim da će ovaj drugi deo biti mnogo pozitivniji u odnosu na prvi i da ćemo se popeti na neki viši nivo na tabeli. Utakmica 15. kola druge lige Plana košarkaški klub Pirot igra su u Velikoj Plani u subotu od 19 sati.